I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip. Danas ćemo da otvaramo pekove na Futvizu sajtu. Znači, stigli smo do 5. epizode i evo, htjela sam snimiti zbog ovog dečka ovdje. Znači, slučajno sam otvarao pekove i dobijem Mesija, ljudi. Znači, Messi peku. Tako da, ali ajde, Messi. Idemo dalje. Da li možemo da dobijemo i Ronalda i da pravimo jedan baš skup squad builder, znači za 15 miliona. Drmić inform! To je lepo, ali nije to kao što treba da bude. Treba nam nešto bolje, nešto mnogo bolje. I možda da, večeras ili posle počnem serijal FIFA World. Suarez, može Suarez, preskup Suarez. Super. Znači možda, kao što sam rekao, počnem posle snimam malo FIFA World, možda kupovina igrača, zato što sam sve igrače pikselova izvukao jednom, pa ne više od 7-8 hiljada. Jaj, šta su ovi pekovi? Ovako je ovaj pek bilo dobro, nije baš toliko. Još jako koliko je skup. Znači, i tako možda posle počnem, mada me iskreno mrzi da snimim takav neki veliki klip, prebih da snimim ovako nešto, ali ono je 100 puta zanimljivije. Tako da, Pepe, dobro, Pepe može da prođe, Inform De Jong, naravno Inform uvek. Zašto ne otvaram All Goal Rare pekove? Zato što ovdje, kad sam dobio Mesija, počeo sam ovdje da otvaram i mogu vam reći da me počela sreća. Prvi put u životu da ja dobijem Hazarda, a ne brata. Znači, dobili smo Mario Götzea i Edena Hazarda. Super, eto, vidite kako me oće sreće kad sam ovdje. Treba bih možda da ove slušalice ugasim, ne znam zašto ih nosim. Ajde mi daj Ronalda i da gasim to. Rekao sam Ronaldo. I sad bih hteo da dobijem, znači, baš sam teo čovjek, znaš, jesno. I neki običan form. Idemo malo na rare pekove i otvorit ćemo možda 2 takva i gasimo. Znači, jedan možda i... Ajmo 2, još jedan sledi posle ovog. Ovo je jedan od jačih pekova, znači pogledajte ovo. Počet ćemo prvo da ovog Informa, dobro, on ne vredi ništa. Hummels, znači 86, ojačani Hummels, Aguero, svi znate ko je Aguero, Chiellini i Barbo, znači vrhunski futbaleri, Gerrard isto, Blažekovski isto, dobro, ovaj manje više i ovaj, i savršen golman De Gea. Ljudi, rekao sam još jedan, ajde još jedan i to bi bilo to, znači neću više da smaram. Ovdje možda nema neke baš vredne futboleri, nema neki vredni futboleri, ali zato Henry, legenda, Ronaldinho, legenda, Caceres, Aspilicueta, 2 sjajna futbolera i Bernat, ojačani Bernat. Znači Bernat, ja mislim da je on Silvera, ako se ne varam. Ne znam, stvarno ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, mi se vidimo u skoro.
Ćao!